Miljana Popović se prvenstveno posvađala sa Miljanom Vračevićem oko reda za kupanje, a posle istakla kako on traži samo kadar preko drugih učesnika, te su ušli u raspravu. Ja sam za vas, gospodi, mene nisu vezali, rekao je Miljan. Hajde ne lupaj, reality fazoni, idemo, vređanje svaka ti čast, trči za svakim zbog kadra, da li ću u ovaj kadar ili onaj kadar, kazala je Miljana. Školovana, okupaj se, rekao je Miljan. Poludo si, otkako mi je Ana došla u krevet, poludo si, otkako je došla, rekla je Miljana.